poštovani gledalci Srpske televizije, sa nama je gospodin Ljubomir Ljuba Penezić i on na grudima nosi orden Svetog Save drugog stepena. Je li vam težak orden ili vam s ponosom stoji? Nije težak. Je li vam odgovara, je li vam prija? Ba, prija svakako. Ako, poštovani gledalci, vi želite da dobijete ovakav jedan lep orden, možda ne ovako značajan, onda uključite se, budite humanista, pomažite vašu crkvu, pomažite hram Svetog Save i naravno sve ostale organizacije koje želite. Eto, budite i vi ovako dobročinitelji kao gospodin Penezić. Znači, ovo je bilo iznenađenje za vas da ste dobili ovako lep orden? Nije, zato što glasovi se pronosili. Kad sam prvi put dao ovi 100.000, vi bi trebali tako neki ovako sveštena lica, pa trebali bi da dobijete orden, zato što odavde, koliko oni znaju, niko nije dao veće pare, pa da zato, međutim od toga nije bilo ništa, tek kad sam poslao drugu stotku, onda imam pismo od Vladike Longina da je primio preko sveštenika od Cokolića i da će poslati to u Beograd i da on smatra da sam ja, kad se govori o predlagačima, na vrhu gore negde i o tome, kako kaže on u pismu, govorit ćemo docnije. Međutim, šta će sada da bude posle treće stotke, neke ja ne znam, ja ne mogu tek da me zape, da me naprave popa od mene. Neće. Ali eto, kako vi to slatko kažete, stotka pa stotka, znači $300.000 naš gospodin Penezić je dao za izgradnju hrama Sveti Save. Svaka vam čast.